се сбъркам. Сега, ние и присно и вовек и веко. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. Ние и присно и вовек и веков. Амин. Пресвета Тројце, помилуй нас, Господе. Очисти грехи наше, владико, опрости, да захвани наша свети, посети и исцели немоќи наше имене Твога ради. Господе, помилуй, Господе, помилуй, Господе, помилуй. Слава Отцу и Сину и Святому Духу и сада и увек и у векове векова. Амин. Отче наш, кој си на небесима, да се свети име Твое, да дојде царство Твое, да буде волја Твоја на земји као на небу. Хлеб наш насушни дај нам данас и опрости нам дугове наше, као што и ми опраштамо дужницима својим. И наведи нас у искушење, но избави нас од злога. Јер је Твоје царство и сила и слава Отца и Сина и Светога Духа сада и увек, и у векове векова. Упокој. Сохраняя их в блаженной жизни, я же у тебе, человеколюб, покой души раб твой, яко един еси, человеколюбе, разрешиви, сами души раб твоих упокой, и ныне спастись я, душа. Често живо свој положивши, и о Еже простити сем, сјакому прегрешени у вољному. И праведни учинит, недер Хаврааму упокоит, праведни ми приштети нас, помилујет јако благи човјеко љубец. Често живо свој положивши, и сотворим вечмоју памјат. Вечная памјат, вечная памјат.